I stižemo do LA Lakersa, verovatno najinteresantnija franšiza i generalno, a posebno sada, počeli su sa ovih 3-0. Ja sad govorim onako, svi su sumnjali u to, LeBron, Bron ili ne znam šta, čini mi se da ovaj čovjek sa 40 godina ima taj motiv da se izvuče, ali delo da Davis... Meni je Anthony Davis broj 1, tu uopšte nemam nikakvu dilemu. Anthony Davis, naravno tu je LeBron sa tim što si ti nabrojao sa svojom igračkom nekom i čvrstinom i harizmom i sa, aj kažeš, sa LeBron i plus igrači u svojim nekim ulogama. Reeves igra izuzetno ovih par utakmica, Russell bit će verovatno dve će da igra, pa tri neće. Hachimura ima dobre minute i oni predstavljaju pravo, ali opet tu je Davis neko ko nosi čitavu ekipu i oni predstavljaju pravo neko iznenađenje i za mene na samom početku. 3-0-1, izuzetan start i vidjet ćemo kako će se kretati u narednih par utakmica. Kod njih je naravno drugačiji koncept, drugačiji naravno sa LeBronom i sa Davisom na niskom postu, sa to nekim šutevima od Reevesa i Russella, ali oni imaju najpribližniju, možda fali im još možda jedan centar, pa da imaju najpribližniju igru u nekom onom old fashion stilu iz nekih ranijih godina. Kako, jel si video nešto u ovih par utakmica, ne znam koliko si pratio JJ Redika, neki njegov nešto novo, da se to sada sistemski menja od onog kada je bio Darvin Ham, jel si vidio neke akcije koje su onako, da kažem, njegov pečat, iako je uzorak mali? Ma, kako uzorak ti se čini? Je super mali, a opet s druge strane moramo se vratimo da vidimo da nisu to akcije od Brooksa ili od Nate McMillana. Jest, ili mešavina, ili mix. Da, ja evo recimo kad bi ti razgovarao sam sa, on je, a opet, razgovarao sam sa, pošto sam nešto i kratko vrijeme radio u New Orleansu, pa sam razgovarao sa njima način na koji su oni radili intervju sa svojim, sa trenerom koji će da postave, da li je, ja ga pitao sam ga da li pravite neku analizu načinu igre, akcije, kako će to da izgleda, da li ćete da igrate, ne znam ni ja što bi rekli u fudbalu, 4-4-2 ili 4-3-3, ali način da li ćete da igrate više na niskom postu, šutevi za 3 poena, kažem, ma ne, kao nema ništa, to ti je sve u stvari, sva pitanja kad radite taj intervju sa trenerom je svodi se na odnos između, u ovom slučaju sa Zion Williamsom, sa nekim drugim, sa CJ McCollumom, kako će odnos da bude sa njima, kako će neke određene situacije da se rešavaju, a taj tip se nije ni pomenuo, tako da to što pominješ, verovatno je intervju i verovatno je taj pristup sa JJ Redikom bio više kako ćeš da rišiš odnos sa LeBronom, da li će kad mu dođe sin na trening, da li kako to Davis, više jedno toga nego tog pečeta što ti pominješ da će sada smisle neku spektakularnu novu akciju. I za kraj, reci mi, ne želimo da bilo šta umanjimo, ali ovo, da kažem, možda malo i, ne na silu, ali ovo guranje ženskih trenera u ove trenerske stafo, imamo tu Lindsay Harding, imamo još nekoliko primera. Bila u Sakramentu, poznajem Lindsay Harding. Da. I kako ti, ili oni mogu da doprinesu sa nekim idejama? Pa dobro, ona je bila kao zajedno, ona je bila više kao development coach, tako da nije ona tu nešto bila neki veliki uticaj na trenerski, na razmišljanje trenera. Tako da ne mislim što je normalno, nema sad, nećemo da razgovaramo o polu, ne znam. Naravno, ne, nego samo kažem da li je to neki novi isto trend koji je krenuo tamo iz San Antonija i odakle već. Ali ako neko ima kvalitet, zašto da ne? Ako ima neku način kako će da vodi, ako ima neki novi pristup, neke nove akcije, ako može to da odradi, zašto da ne? Nije bitno da li je muško ili žensko, ali sad vidjet ćemo kako će se to razvijati, to je nekako malo, možda taj trend je bio izraženiji i očekivalo se više prije par godina, ali sada je to malo u zastoju. Verovatno svi su očekivali da će Becky Hammon sigurno da bude negde trener, ali toga se ipak nije desilo. Da.